Dobro bilo. Pa video sam, ne već neće ništa biti. E, jako je dobro bilo. Kako dobra tvoja pesma. Samo nju nisu pustili refren, nego... Da, i sljedeće nedelje ću ubaciti... Iće stalno. Svi će ti dobiti red, nego ne može. Prošle nedelje je bila Sara. Ona će reći što... Da, napravit ćemo sve. Ovo se svidjelo? Ju, idem da zaparim jednu, baš da se lepo mi... E, Marko, sad smo se već drugi put opustili. Nisam stavio ni slušao. A kako je slatko unutra urađeno sve? Preslatko. Oni striptease klub. Oni u našem klubu im napravili studio. Tamo sve urođeno za njih, onako. Gost sedi na posebno mesto, preko puta njih ima svoj deo. Da, znaš koliko je lepo. A oni, njih trojica su, oni imaju sve miksetu, imaju uslušalice, one mikrofone.